Komšija, ima primetbi, opa, da je ovo ovde neuređeno. Pa jeste. Ove svetiljke ne rade. Ne rade svetiljke, sve raskopano, sve. To je što je. Hm? Pa to je što je. To, je. To od kako je tako je? Pa nije od kako je tako je, to počeo od pre neku godinu, od možda ima dve godine. Ne, ali sve. Ovako kako je prvi put urađeno, tako je, to je da, to. Tako je, na to mislim. To je to. I pa ima... sve gore i gore, znači, čim počne da ulazi voda u ove pločice, ono... Predno dve godine puče se to dešava i puče se raskopuje na angar. A ovo, nema struje ili... A, to su, ja koliko sam razumio, možda grešim, kažem, ali čini mi se moj deda pričaše da, su, da je distribucija tražila nešto novac za to da se plaća da guru te sijalice i onda niko nije na to pristao i oni su to ugasili. Tako da sa struja u njih, ja koliko znam, nema. Pa to je, ovaj tržni centar, to nije vaša sijalica, to je... Tako je, ali znači, tako ja pamtim nešto da je on pričao, znači da su tražili da se ta struja nešto naknadno plaća za osvetljenje i da oni na to nisu pristali i da su oni to ugasili. Dobro, ali stvarno je ružno. E pa, ružno, mas... A ovo, ovde nema nikog? Tu što imaš ovo nastrešnice, to sve popada, sve ono... I ono a gde te... je nastrešnica? Sve pada to. I ono će da ubije nekog tamo, znači ono, onaj trulež. Ja pričavam tu da vidimo s nekoga to, da skinemo do nama, da ne ubije nekog prolaznika. A misle da je neko odnao to ili palo samo po sebi? Verovatno je palo samo po sebi, ujutru kad dođemo nema ništa. Palo je samo po sebi, beše tad sneg tako i neko je to odnijel za ogrev. A ovde je prazno? Ne, ne, ima to. Ima to, a? Koriste, da. Uveče mrak. Mrkli mrak. A šta je ovde bilo? To je ostavljeno, tu su bili stubovi za ove nastrešnice, što kao... Ovamo je ostavljeno kao za cveće, za taj znam da... A ovaj je odvod, ovo je zatvoreno. To je zapušeno. A? To je sve zapušeno. Pogledajte. Sve je zapušeno, to i to prošlo li godinu kad beše tu, kad i... Beše... Komšika, žalite se i vi, gledajte kako je ovo ružno. Beše se napunilo to sve. Ja sam nova tu. A, vi ste nova. Evo i ovamo nema svetiljke. I ovo polomio. Nema sve pokršiše to ovo mangupari. Mangupari je to sve pokrši. Da. Stvarno propalo.